Požar u domaćinstvu Ristića izazvao je mnogo straha i panike, ali i materijalnu štetu. Budimir Ristić vraćao se iz noćne smene i nažalost u svom dvorištu zatekao ogromnu buktinju. Zatekao sam vatrogasce kako gase moj senjak. Kabal je bio greo prasce i od struje je senjak. Niko nije ga zapalio, nego od struje šteta. Bilo je 1000 vala slame i sena i šarovine balirane za stoku. Velika je šteta do 2000 evra. Bez hrane, bez salonit izgoreo, samo ostali betonski stubovi. To ne može izgoriti. Građa, sve izgorilo i šupa izgorila pored senja kad je bile krmače sa praci. Krmače su ostale, praci su izgorele. Ušali 3 bika i 3 krave i 2 teleta, sreća to nije u ranu 10 na dimenzije svinja. To nije, hvala Bogu. Vatra koja se širila i varnice koje su letele na sve strane pretile su da se požar proširi i na komšijin senjak. Jutros oko 5:15 čuli smo buku i da nešto puca, da tutnji bombardovanje da je. I trgao sam se u sto i pogledao da nešto sija i došao do kapije ovde, imam šta je vidjeti. I vratim se, budim ženu i žena zove vatrogasce i sada vidimo. Bio je plamen veliki, daj da spašavamo, da ne pređe preko puta na moj senjak i to je što je. Znači u blizini moglo je da bude i veća šteta? Pa moglo je, evo pogledajte ovdje preko puta, moj senjak puni, tu mi i bikovi i svega ima. I šta ćemo? Čekaj vatrogasce kad su ljudi došli, oni rade svoj posao i to je što je. Brzom i efikasnom intervencijom vatrogasaca požar je lokalizovan, ali njegovo konačno gašenje trajalo je i do večernjih časova.